I ove godine održava se letnja škola programiranja za talentovane osnovce. Priliku da se usavršavaju na polju IT tehnologije iskoristilo je 100 učenika, a znanje koje će poneti sa sobom iz ove jednonedeljne škole im je od velike koristi za dalje školovanje. Očekujem da naučim dosta novih stvari, očekujem lepše da programiram i da napravim neku igricu. Naučio sam mnogo novih biblioteka, da ulepšam svoj kod, da ga skratim, da bude funkcionalniji. Posle ovog predavanja očekujem da unapredim svoje veštine programiranja. Očekujem da naučim svašta i da se lepo zabavim. Letnja škola programiranja samo je jedan deo većeg projekta čiji je implementacioni partner Fondacija Petlja, a koji okuplja decu iz svih gradova širom Srbije. Znanje koje deca stiču programirajući u Pythonu pruži im dobru polaznu osnovu za dalji rad shodno njihovim afinitetima. Ova aktivnost je jedna od naših omiljenih aktivnosti i jako je važna zato što pruža podršku motivisanoj i talentovanoj deci da van škole dodatno nauče programiranje. Konkretno program je fokusiran na programiranje u Pythonu i njegovoj biblioteci PyGame, tako da oni mogu vizuelno da vide ono što su isprogramirali. Ovo je druga godina zaredom kako se u prostorijama Mitrovačke gimnazije organizuje ovaj vid nastave. Iz gimnazije navode da je svrsishodnost ovog programa nemerljiva, a o čemu govore i učenički uspesi na školskim takmičenjima. Ove godine je prijavljeno 300 kandidata i od toga je 100 se prima, a ima 25% više devojčica nego što je bilo prethodne godine. I ove godine, što je interesantno, verovatno i zato što je bilo kod nas u gimnaziji, mnogo više učenika se prijavilo iz Mitrovice. Prošle godine imamo podatke da su deca koja su bila u letnjoj školi programiranja na takmičenjima osvajala prva, druga, treća mesta i to republičkim takmičenjima programiranja. Tako da oni zaista tu dobiju znanje koje neće dobiti u školi. Nastava se organizuje u dva kvartala, od 6. do 14. jula i od 28. jula do 5. avgusta, a ovogodišnju nastavu programiranja pohađa 25% devojčica, što je i bio jedan od ciljeva.